Zdravo svima i dobrodošli. Ja sam Snežana. U okviru ovog videa pričat ću malo o tome šta, kako i zbog čega ipak treba prevazići one situacije i one momente kada jednostavno nije išlo sve po planu i neko nas je razočarao. U celoj toj zbrci priče nekako izgubimo samopouzdanje i samopoštovanje možda, zato što nisu sve stvari štiklirane na vreme, zato što nije sve teklo po planu, zato što postoji još 1001 stavka koja mora da se reši, mora da se uradi, a sve zavisi od tog jednog jedinog poteza, koji je možda bio ključan za dalji rast, razvoj, kreiranje kako god. Verovatno je jedno od tajni uspeha i ta kako znati da izađemo na kraj sa velikim i visokim stepenom razočarenja, kako u drugi ljude, kako sam rezultat, tako i možda i u sebe. Uglavnom, pošto smo u 21. veku, recimo žene moraju da budu i mama i dobra ćerka i poslovna žena i svašta tu nešto ide kosa, nokti, sve da je sređeno, sve cakom pakom i kad bismo mi to mogli 24 sata kroz 7, mislim da nam ni roboti ne bi bili ravni. Jako je važno da znamo kako da izađemo na kraj sa sobom ako nešto ne ide po planu i da se ne vezujemo toliko za rezultat koji smo želeli da postignemo. Nekako emocije jesu tu da nas motivišu i daju nam snagu da istrajemo na svom putu i da realizujemo ciljeve. Mislim, zašto radimo nešto ako nemamo emociju koja nas pokreće u svemu tome, jer emotion ima smisla sama reč u celoj toj priči. A ono što je bitno je da ne pridajemo veliki značaj otkazanim stvarima ili, na primer, nekom dogovoru koji naš prijatelj nije ispoštovao ili poslovni saradnik, kako god. Mislim da, koliko znam, uspešni ljudi se ne vezuju toliko za taj očaj koji sledi nakon neispunjene želje mamine i tatine princeze. I nekako bolje je koristiti svakako energiju za rast, razvoj, za sve to što imamo da postignemo, nego da 3 dana svakodnevno iz sata u sat ponavljamo neke stvari i neke projekcije zašto neki plan nije uspeo, zašto s nekim nismo uspeli da se dogovorimo i padamo u očaj bez veze. Što bismo to radili sebi? Život je samo jedan i imamo limitirano vreme boravka na ovoj planeti, bar za sada. I valjalo bi da ipak stavimo fokus na sve ono što nas čini boljim kao osobe, da smo bolji kao osobe, kao u profesionalnom smislu ili možda kao roditelji ili pak iz uloge, gledano iz uloge ćerke i sina. Šta još mogu da vam kažem? Sad, meni je toliko, moja lična percepcija svega toga, svih otkazanih stvari i svih neodrađenih planova, toliko divnih ideja smo imali, onda pandemija, svašta nešto tu i opet i dalje postoji način da se neke ideje realizuju, možda i bolje nego što smo imali u planu i u vidu pre možda 2 godine. Neke stvari potrebno je da se poslože, da bismo onako sa lepom emocijom, punog srca, mogli da doživimo uspeh na pravi način.
Jer možda se x puta dogodilo da su neki jako veliki ciljevi samo štiklirani i da uopšte nemamo osjećaj taj da smo nešto postigli, jer uđeš u mod rešavanja kao da si robot, robotizovani radni mod, i onda sve je isto, a kuvao kafu, a rešavao nešto u vezi sa projektom, a se javljao nekoj dragoj osobi na telefon, sve je to, aha, džabu, vamo tamo si poluautomat, polučovek koji rešava neke stvari. I zato je mnogo važno i da biramo ciljeve sa kakvom emocijom ih i kreiramo, iz koje emocije kreiramo neki cilj i koja je više svrha tog cilja. I svega toga što radimo i na svakodnevnom nivou. Jer ima ljudi koji kreiraju ciljeve samo zato što, eto, voleo bi da zna neki jezik ili voleo bi da ima neku materijalnu stvar. Kad ga čovjek pita, dobro, šta ćete to? Koja je više svrha toga? Zašto bi uložio svoje vreme, energiju, živce i sve ostale resurse u sve to? Pa ne znam da ima. A nije srećan zato što još uvek nema to. Ljudi mnogo komplikovano. Ono što bi bilo dobro je da barem taj deo oko upada u loše stanje zbog neodrađenih stvari preskočimo ili da bar to traje mnogo, mnogo kraće. Vremenom ljudi nauče da jednostavno ili nauče ili ne nauče, to prvo, a drugo ili nauče da izađu na kraj sa time ili ih taj osjećaj čega god drži na dnu i ne da im da mogu da napreduju onako kako bi mogli da, koje bi sve ciljeve mogli da dostignu samo kada bi istu količinu vremena, energije, živaca i ostalih resursa koristili za svoj napredak. To je nešto nevjerovatno kada vidite i imate takav primer u svom okruženju da se neko stvarno trudi i da neko ume da izađe na kraj sa svima što ga snađe. Hvala vam da ste gledali, ja vam šaljem lepe misli, zagrlje, ljubav i mir. I javite mi utiske ovog videa. Kako vi izlazite na kraj. Ćao se.